Pozorište mora da živi i u doba korone. Mora se nastaviti sa pozorišnom produkcijom, kako dečijom, tako i odraslih. Složili su se učesnici panela diskusije u Staroj Pazovi na temu pozorište u doba korone i poručili svim stvaraocima da rade u onoj meri u kojoj im epidemiološka situacija dozvoljava. Jako je teško kad prođu dve godine, jednostavno amaterska pozorišta počinju od nule ili iz minusa. Mi moramo na neki način da nastavimo sa festivalima pre svega, a opet da bi bilo festivala mora da bude pozorišnih predstava. Inače nema festival, nema značaja ako nema pozorišnih predstava. Organizatori događaja su bili Nacionalni savet slovačke nacionalne manjine i Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, a učešće su uzeli predstavnici pozorišta i škola iz slovačkih mesta u Vojvodini. Iz ove diskusije su izašle neki zaključci da je ipak moguće, odnosno da je potrebno raditi na terenu. Ne smemo dopustiti da se festivali koji su bili organizovani ili nisu bili organizovani u prošloj godini opet dožive istu sudbinu, odnosno da ne budu organizovani. Najvažniji zaključci diskusije su da će ove godine pozorišni festivali 3xD i pozorišni Lovor biti održani prema planu u oktobru i novembru. Ukoliko bude povoljna epidemiološka situacija na klasičan način sa publikom, u slučaju nepovoljnih uslova postoji predlog da stručni žiri poseti sve sredine i pogleda predstave bez publike, a treća mogućnost je online festival. To bi značilo snimanje predstava i slanje komisiji na ocenjivanje. Konačna odluka će biti doneta u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom.